Dobar dan svima i dobrodošli u Sportski centar Fudbalskog saveza Srbije. Prvo da se zahvalim što ste došli u ovolikom broju i negde da se izvinim zato što smo zaista kasno sinoć poslali obaveštenje. Pred vama su danas ovde predsednik Fudbalskog saveza Srbije, gospodin Slaviša Kokeza i dvojica potpredsednika, gospodin Nenad Bjeković i gospodin Marko Pantelić. Obratit će vam se predsednik Slaviša Kokeza uz jednu napomenu, jednu molbu i razumevanje da ovog puta neće biti omogućeno postavljanje pitanja. Tako da ćemo to ostaviti za neku drugu priliku. Hvala na razumevanju i predsedniče, izvolite. Hvala. Dobar dan svima. Pre svega da vam se zahvalim što ste došli u ovom velikom broju i da vas pozdravim. Ono što bih želeo danas da kažem u ime Fudbalskog saveza Srbije i svoje lično ime kao i Nenadovo i Markovo, stručnog štaba i fudbalera Srbije, da pre svega se u ime svih nas izvinemo naciji, građanima Srbije zbog debakla koji smo doživjeli u Ukrajini i jedne loše utakmice i sramnog poraza. Mislim da je to nešto što je nedopustivo za reprezentaciju igrača koji ima Srbije. Naravno, utakmice su se gubile i ranije. I ranije je bilo poraza, bit će ih i u budućnosti. I to nije sporno. Ali ono što je sporno za mene i za ljude iz Saveza je način na koji se izgubila ta utakmica. Kažem, mislim da dobar deo odgovornosti za to što se desilo u Ukrajini ima i rukovodstvo Fudbalskog saveza Srbije na čelu sa mnom, kao i stručni štab i igrači. Mislim da samo zalaganje na terenu i borbenost za nacionalni dres i za grb Srbije je nešto što i način kako je to bilo u Ukrajini više ne sme da se ponovi u našoj reprezentaciji, da svi fudbaleri, a ovi fudbaleri koji su ovde i još jedan možda mali broj igrača koji nije bio na ovom okupljanju reprezentacije, su najbolje što Srbija ima. Da oni svi moraju, kada igraju za nacionalni tim i za reprezentaciju Srbije, da ginu na terenu i daju sve od sebe i više i bolje nego što to radi u svojim klubovima. Jer mislim da je nacionalni dres i grb Srbije svetinja i da on ne može da bude manje ili isto vrednovan kao neki dres u nekom evropskom klubu gde oni nastupaju. Ono što bih želeo da zamolim i vas medije, novinare, da zajedno sa nama, rukovodstvom Fudbalskog saveza Srbije, pružimo podršku igračima i stručnom štabu za utakmicu protiv Litvanije, da svi zajedno pokušamo, to jeste pobedimo Litvaniju, jer to moramo da uradimo. To je preduslov svih preduslova da bi u nastavku takmičenja i kvalifikacija uspeli da izborimo plasma na evropsko prvenstvo, što je jedini cilj i prioritet rukovodstva Saveza u ovom momentu. Ja verujem da naši fudbaleri to mogu da urade i da će to u narednim utakmicama pokazati. A sve ostale stvari, pitanja, analize, imat ćemo posle utakmice sa Litvanijom i sastanak izvršnog odbora koji će se održati u toku sledeće nedelje. Mislim da će to biti u sredu. Vas, novinare, bih zamolio da sva pitanja ili nedoumice ili sve što vas zanima posle ove utakmice sa Litvanijom slobodno pitate. Na svako pitanje ili vaše razmišljanje ja, Marko i Nenad ćemo da vam odgovorimo. Sve kritike
stavove koje imate iznesete posle ove utakmice sa Litvanijom. Kaže, mi ćemo uraditi jednu detaljnu analizu. Izvršni odbor Fudbalskog saveza Srbije će u toku sledeće nedelje izaći sa konkretnim stvarima i vidjet ćemo kakve ćemo odluke da donesemo. Ja vas samo još jednom molim da zajedno sa rukovodstvom saveza damo podršku igračima i stručnom štabu za ovaj meč sa Litvanijom, jer on je preduslov svih uslova da bi se plasirali na evropsko prvenstvo. Ja verujem u ove momke, mislim da nema niko među njima kom je grb Srbije nije važan, da mu dres srpski nije svetinja i mislim da će oni već od sutra to pokazati i predstaviti se u jednom drugom i boljem svetlu kako očekuje naša nacija. Hvala vam na razumevanju i hvala vam što ste došli. Hvala svima. Hvala.